Rešaj me na momke. Što ste se iste, znači, da, bila da posla, ne. I ti meni pušiš kule, šta ćemo sada? Evo, sad pušta kule, da, evo, pušta i kule prije 15 dana, šta ćemo sada? To su takve laži, polako, znači, stani malo, stani malo. Da, te friša, slavala bi s njim. Ne možete napadati ženu za Boga. Vi trebao je moment da jednu drugu, da je priča. Ja vas gledam uđu sve, eto, naravno. Ne može mu se. Kurve o poštenju, mislim, molim te, daj! Kaže da ste kurve obe. Ne, po znacima navoda. Dobro, kurci navode kad si rekla već. E, vidite! Evo, gospođa Jelena! Po svom nivou, Jelena, ovo po svom nivou prodali. Jelena, ajde sada! Ovo što kaže Jelena, upravo je, ja sam napravila grešku. Tišina za drugari! Ja sam napravila grešku. Polako vidim sve, sačekajte. Zadatak velikog šefa je bio da upravo po svom nivou pošaljem... Ne, ne, kaže, ko je tvoj nivo? Ko je moj nivo, da. Ja sam to... Koji je to tvoj nivo, Marina? Ja sam to isključila. Neka sad, evo, ispravite se sad. Evo sad recite po svom nivou koga biste. To jesi upravo. Ako vam ja dozvolim. To jesi upravo. Evo, može sada? Ne bi napravili greške u dijeljenju. Pa može sada da ispravi. Evo, reci ko je tvoj nivo. Evo, neka kaže sada, Mićo, nikakav problem. Sada neka kaže ko je nivo. Da, znači, da. Treba, da. Nije ni sada bila naivna. Vređala je dijete, nazvam mu još Šibicarev. Nije sada bila bajka. I ona našla je napala nju. Ima snima, gospodine Mićo. Ja nikada ne bih igra, Mićo. Sada uzela s namre, već ne ispravo. Ima pravo. Isto tako trpi. Da. Vređaš vam ono što je problem ovdje. Ne može ovako... Ne bi odgovorila, znači, ne bi odgovorila da ona nije ovaj prva. Da li ne može Šibisar? Da. Ne. Znači, zamisli, kažeš da je sljedao milijon dana kao Šibisar. Pa ja ti jebao majku piču. Ja mu što da govorim. Sanja, sanja priča ko je ko. Šakoški ološ. Ja se izvinjava romskoj naciji. Ništa nisam mislila loše. Čuti tamo pseto jednom. Ja sam u afektu opsovala jer sam toliko bila iznervirana kada mi je spomenula decu i porodicu. Znači, nikada nikome porodicu nisam dirala. Ako krenem da pričam o porodici, onda ćemo da pričamo do kraja. Ko je vaša porodica? Ko je gledalci mogu da pogledaju? Gledalci, pogledajte snimke podele budžeta gospođe Marine i uverit ćete se da sam dana što je loši agresivan čovek. Tebi sam dana buđe da vidim kako ćeš ti da pomogniš i kome ćeš došlo si ovde. Nikome ni čašću vode nisi ponudila. A kamo, ajde da vidimo kako ćeš sad sa srednjim budžetom, da li ćeš pomoći ovim ljudima i podeliti sa njima hranu. Iz tog razloga sam dala, samo izvini, iz tog razloga sam dala i tebi i njoj budžet da ne dižete nos jer nemate zašta da ga dižete. Dobre ste za reality na meštaljke. A šta je sa Markom onda? I izvinite. Ispoštovanje prema vama. Ovdje niko nije dužan nikom da pomaže, shvatate. Tako da ne možete nikog da krivite. Ona je iznijela svoje mišljenje. Ok, ne slažem se ni ja s tim što je rekla. Tako za vašeg muža. Maj, moje je pravo da ja delim budžet kako ja želim. A jeste, ne možete da kažete da ona je dužan da pomaže nekom. E, ti odbrani svoje devojke koje su oko tebe. Ja ne branim nikog, branim sebi isključivo. Ja kažem, ja sam budžet delila... I molim vas da mojte me stavati u isti kos sa njima, jer ja nisam dužan niti s njima da dijelim, niti one mene da pomažu. Tako da vas molim vas. Treba da branite svoje devojke. I da naste tako opravdali vaše vidjenje budžeta s tim. Znači, niti ko duže mene da hrani ovdje, niti ja koga. Tako da ste mogli drugačije nekako da opravdali to. Marko, da ti kažem. Prvo, ti si jasan budžet da ne bi svi dobili male budžete, da bi mogla da rasporedim. Ja sam danas ovako malo porazgovarala da vidim otprilike, znači da neko dobije veliki, neko mali, da budete zajedno. Jer zajedno kupujete robu. A mogu da vas pitam nešto? Meni je ona rekla... Odmah replika na to vaše izlaganje. Može replika na vaše izlaganje. Kad ste već rekli tako. Ona je rekla da ste zajedno u budžetu. A samo sekund, kad već tako kažete. Nisam rekla. Niste pitali ko je sve u budžetu. Da, Anita je rekla da sam zajedno... Ne, ja sam rekla da sam se pitam, nisam rekla. Ja našalila sam tobom. Ja sam htjela pitam, ali njoj sam rekla da nisam. Nije ništa bilo prepotentno ili sad ja da kažem... A samo na konto toga što kažete, pitali ste koje se tim u budžet. Evo, ja lično ništa nemam protiv Uroša ili protiv Maje, ali ste njima koji zajedno budžet dali dva velika budžeta. Pa gdje je logika? Ali Maja je sama. Nije sama. O čem pričate? Kako možete tako da pričate? Maja je sama, Uroš je sam. Nije, griješite. Eto, odmah da vas demantujem za tu priču vašu. Vidi, da ti kaže, ja sam... Ma.
Šta je Mići? Ona znači ko je s kim ovaj... A raspitivalo se prije podijele, šta priča? Raspitivalo se prije podijele. Ima nas 50 tome. Izvini, molim te, raspitivalo se. Sad za svakog se raspitalo. Druže, raspitivalo se za svakog. A da rada nam ne, ne. Mića, za svakog se raspitivalo prije podijele. Nisi bio to, nisi slušao. E, vidi nešto. Ja licu, pa nema ništa ni pro tebe, pro Turoša, kunenti se, ali ne može da reče kao ko je sa kim budžet, da dva velika budžeta. Njima podijeli od vika bombona, srednji veliki, srednji veliki. Ma daj, druže. Devojkama. Vi ne možete da razgovarate drugačije. Neko ko je naučio da bude bezobrazan, ne možete. Ti danas, ja sam razgovarala sa njom, ti joj pričaš, savjetuješ je da bude dobra, da vidi nešto, da upiše neku školu, da se edukuje, da ne razmišlja samo o seksu i o nekim namešteljkama ovde. Ne, ona gura svoju priču i ide. Ako ti znate da više razmišljamo? Pa ja nemam decu, žena zbraka, pa da se udajem drugi put, pa da ulazim s tim u reality, pa da mi sin žive ovamo, čerka, onamo, to ste vi meni pričali. Moja deca žive... Otkad žive s vama? Moja deca uvek žive sa mnom. Pa mi niste pričali na dvorištu pre neki dan drugu priču. Moja deca žive sa mnom! Rekla sam ti da mi decu ne spominjeć! Ti ja sam! Ti da šta bi moja mama uradila, šta ne? Znači, moja deca žive sa mnom! Jel tebi jasno? Ne, ne govorim nešto ružno. Nemoj da mi spominješ decu! Jel tebi jasno? Decu, nemoj da mi spominješ! Ni ti meni roditelj. Nemoj, roditelj ti nisam spomenjala. Nemoj decu da mi spominješ! Jesi. Đubre jedno pokvareno. Moja deca su za tebe izmislila, znači završila škole, pametna. Moj sin je otišao da radi u Nemačkoj, a ne, nije otišao, naravno, nije otišao od kuće. Disciplinovana, znači znaju šta je red, radi disciplina. Za razliku... Za razliku od tebe, znači, kad budeš rodila dete, onda možeš da razgovaraš sa mnom. Drugo, da. Ok, da staviti. Šta se pogodilo to što ti dira dete? Pa vi onda ne možete da govorite kakva sam ja čerka, ako vi da govorite, ja ću govoriti kakva ste vi majka. Ako ti iznosiš viđenje, ti iznosiš neko... Na osnovu čega vi iznosite mišljenje da sam ja kurva i da se jebe? Na osnovu čega ti iznosiš mišljenje o meni? Na osnovu što ste vi meni pričali, ja na osnovu vaših reči upućenih. Šta je tu loše? Šta je tu loše? Što moje deca rade? Ja pričam o tebi konkretno. Što moje deca rade? Ne zanima me da li rade. Što ne idu da se Znači, je li to loše? Što moja čerka ide najnormalnije i profesionalna je u ovo, a ti... U čemu? U čemu si dobro? Pa u čemu si dobro? Da ovde ideš, da skidaš, da ti gledaju svi gola do pesa. To je moje pravo, šta ćete mi sa 10 godina ovde? Ma idi. Sad idem da se divim. Ova gospođa je vrlo agresivna. Stidi sram ove zemlje Srbije, ako su nam ovakve majke i žene, bolje da vas nema. Stidi se kad budeš rodila deli. Imam ja svoju majku, pa znam šta je žena kraljica. Tako da mogu na osnovu toga da procenim. Uplaci se ko ti šta ne i šta je to pisa tika ovano. Ne razmišlja o porodici i o deci, nego razmišlja da se skine. Čuti kurva napupana jebo, čuti jebo te tata te jebo, jebo te tata te jebo, pička te namačena. Ovo kurvecina se jebe ispo šatora u selu Kotišića, pička ti materna ona. Skini te štike, reće moj kurac od tebe, pička ti ona materna. Mića, da smo tom bolnom organu noći bar svoje daće da ne urne sebe prvi. Vadite gume, vratite balone, pička ti ona materna. Sve jasno, vidite kako se ovdje, šta ona promoviše. Šta ona promoviše, gole ljudica, koliko imaš godina bre? Alo, dete, koliko godina imaš? Koliko vam treba? Skidaš se gole, ovo je daće. Ovo je se odrekla da si joj majka. Odrekla bi se baš i svog razloga. Ja nisam čuo da se nikad niko odrekao svog deteta. Ona mora da opravda, opravda je priznanice. Nešto uradio, da se tako vulgarno obraćaš, da se ponašaš. Mića se nemaš zaljubio. Mića se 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 zaljubio. Mića te je jebao. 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 Jebe me ti, mater, ok, ljudi, ajde samo da se vratimo. Debilal, dođi vamo.
Ti si se isto...